Mog petla su ubile sile mraka! Mi smo iz pregovaračkog tima MUP-a Srbije. Ono što jeste zanimljivo meni lično bilo, to da je serija zasnovana na istinitim događajima. Svaka epizoda je neki novi događaj i novi slučaj za taj tim pregovarača i da su inspiraciju crpili iz pravih likova, iz pravih policajaca, iz pravih istinitih slučajeva, da to nekako pretoče u scenariju. I meni je sama ideja, kada mi je Petar to pričao, delovala baš zanimljivo i uzbudljivo, da stvarnost je neverovatnija od fikcije. Epizoda koju se ja pojavljam je broj 10 i zove se Zmaj. I oni dolaze da reše slučaj čoveka koji je napao svog komšiju i zatim je izvadio bombu i preti da će da se raznese. Najteže mi je bilo i najizazovnije da nađem pravu meru što se tiče ovog lika. Prosto nekako harmonizovati sve te aspekte koji su po mom mišljenju potrebni da to bude uverljivo, da publika uopšte može da veruje da čovek ima određenih, hajde kažemo, problema, a opet da bude zanimljivo, da ne bude monotono i da bude intrigantno za publiku za gledanje. Mislim da su to istinite priče, da će to biti zanimljivo i uzbudljivo i da će publika možda prvi put imati prilike da vidi jednu, hajde uslovno da kažemo, tu policajsku, detektivsku seriju u kojoj su stvari istinite.